Stefane, najpre čestitke za nagradu. Hvala. Otkud inspiracija baš za ovu sliku? Šta ti je podstaklo? Pa ovako, prvo da kažem, ja se sad prvi put prijavljam na, za ovaj konkurs. Poslao sam 15-ak fotografija, vidim da su, da su pet izložene, što veoma sam zadovoljan tim uspehom. A ova konkretno nagrađena fotografija predstavlja jednog mladog čoveka, Laša, inače mog druga Dušana Antića sa kojim sarađujem već par godina. On je, pa, po mom mišljenju, jedan od najpoznatijih i najnagrađivanijih pirotskih frulaša, koji ima uspeh ne samo ovde, nego u Srbiji. Više puta je nagrađivan u prislonici kod Čačka na saboru frulaša. Tako da, eto, moj predlog njemu da slikamo par slika, normalno izašao mi u susret i eto, drago mi je što je ova baš slika nagrađena, jer je on stvarno pravi čuvar tradicije pirotskog kraja. Inače, baviš se fotografijom, je li tako? Bavim se fotografijom, ali i amaterski, nisam profesionalni fotograf. Profesionalno se bavim videosnimanjem i montažom i tako dalje, ali fotografijom ne, veliki sam ljubitelj te starije vintage fotografije, pejzaža, portreta manje više, ali ja to igram slučaje baš i portreta. Ovo je, pretpostavljam, i podstrek da nastaviš u tom pravcu. Da.